Milićević. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine, uvažena gospođa Bogosavljević Bošković, poštovani ministri i gospodine Mijailoviću, narodni poslanik Zoran Živković i ja podneli smo, kao što je i red, amandman i na član 26 predloga zakona u budžetu, koji čine tri stava. Ministar Sertić je nama ovde, obrazlažući zašto ne može da prihvati našu argumentaciju za amandmane koje podnosimo, rekao sledeće, da mu nije jasno kako mi možemo da govorimo o gubicima Air Srbije kada imamo milion putnika više, kada ima više destinacija, kada umesto 9.500 letova imamo sada 15.000 letova, a samo je jednu stvar gospodin Sertić ovde zaboravio da napomene, a to je sledeće. Gubitak Air Srbije u prethodnom periodu, gospodine Sertiću, 67 miliona evra. U ovom amandmanu. Tako je. U tri stava član 26 predloga zakona u budžetu. A onda je taj gubitak, gospodine Sertiću, nadoknađen čime? Onom politikom protiv koje smo mi. A to je politika subvencionisanja. To je politika protiv koje ste i vi formalno, gospodine Sertiću. Ali kada pratimo vaše delanje, vidimo da sprovodite onu politiku protiv koje se borite. Pa ja to ne mogu da razumem ovde kada delam u Narodnoj skupštini. A što se tiče narodnih poslanika, koji smatraju da podnošenje amandmana nije smislena stvar, samo da kažem, ovde nema ministarke ili ministra koji nije usvojio makar jedan naš amandman za ovih godinu i 8 meseci. I gospodin Udovičić, i gospodin Sertić, i gospođa Bogosavljević Bošković, i gospodin Vujović, svi su ovde usvojili nama makar po jedan amandman do sada. Znači, vredi, poštovana gospodo, boriti se za dobru sadržinu zakona. Hvala.